Dragi gledalci, u nastavku Art magazina pričamo o izložbi Slikom uz lice koja je otvorena 26. septembra i traje do 26. oktobra. I večera sa nama mladi umetnici Sofija Kaličanin i Milan Marković. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Evo, već pa sigurno nedelju dana je otvorena izložba slika. I šta nas to očekuje? Pa ovako, po prvi put izlažemo naše radove zajedno. Njen dobar prijatelj nam je izašao u susret koji drži hostel. On se nalazi na Zelenom vencu broj 2. I Good Night Grooves. Da, Good Night Grooves, koji se nalazi na 5. spratu i omogući nam je da predstavimo po prvi put naše radove. Po prvi put, da. A šta je to kada govorimo o radovima? Šta je to što, eto konkretno, što se tiče tebe, koji su tvoji radovi? Šta si ti slikao? Po uglavnom portrete, oko, pošto me oko uvek inspirisalo, oko je inače ogledalo duše i u svakom oku se može vidjeti bukvalno sve ono što treba, je li tako? Da, da. Ima oko 20-ak, je li tako, slika? Da, rađeno raznim tehnikama, ulje na platnu, akrilnim, grafitom, bukvalno sve smo obuhvatili. Da, sve si nekako obuhvatio, eto, dobro. A Sofija, ti? Ti imaš, znam da smo malo pre nego što smo počeli snimanje i si rekla da imaš manje radova od Milana, je li tako i ti prvi put izlažeš? Tako je. Ja sam tek, da kažem, počela da slikam i to uz njegovu podršku, pošto mi je govorio, hajde, zašto ne uzmeš ti da slikaš, pošto sam kao malo uvijek volila i stalno crtala. A onda sam je rekla, pa ne, ne, ja to ne mogu, a u stvari onda sam davno, pre jedno 2-3 godine, u stvari sam počela da slikam na kamenčićima koje sam donala sa mora, pošto ih uvijek sakupim pune kese. A da, prethodno sam je oslikavala ručno rađene lame. E, a onda sam otkrila platno i uljene boje, četkicu i zaljubila sam. I onda je to tako krenulo, je li da? I bukvalno je to krenulo i sada to nestaje. Dobro. I uglavnom slikam mandale, što je neka bukvalno mapa koja vodi kao sopstvu. Znači se kreće od centra i draži u tome što nikad ne znaš kako će da ispane, u stvari te ona vodi. Vodi, da. A šta je inspiracija? Je potrebno da imaš neku inspiraciju da bi mogao, eto, konkretno u tom slučaju, mandale da radiš? Pa, inspiracija je uvijek ljubav i priroda. Pošto prva slika mi je bila inspirisana kristalima, odnosno konkretno gorskim kristalom, a druga lubenicom. Aha, dobro. Da, slast lubenicom. Nešto, da, pronašla si nekako tu ravnotežu između te dve stvari. Dobro. A Milane, reci mi ti, je li ti je potrebna ta neka vrsta inspiracije ili možeš, je li postoje, na primjer, u principu kada pričam sa umetnicima, dešava im se da im naiđe period kada ne mogu ništa ili da napišu ili da nacrtaju. Je li se to dešava? Pa, dešava se, ali u ovom slučaju baš retko. Ne, ti uvijek imaš inspiraciju. Kao što je rekla, glavni pokretač je inače ljubav. Dobro. I dobra muzika. I onda sve ide kako treba. Da. Dobro. E sad, do 26. oktobra mogu da pogledaju vaše radove. Ste zadovoljni? Kako je posjećajnost? Jesmo. To večer došlo onako dosta ljudi, a najavili su se i mnogi koji nisu mogli da dođu te večeri neki drugi dan. Naravno, mi nismo tamo non stop, ali uvijek možemo da se čujemo u kontaktu. Pa da. I zanimljivo je što mogu da upoznaju ljude iz cijelog sveta. Dobro. Jer tamo dolaze, naravno, uglavnom stranci, pošto je hostel u pitanju. I onako je zaista jedan opušten, prijatan ambijent, znači nije ništa onako zvanično, nego zaista opušteno i može u miru, mogu i pogledaju slike, da se družimo, onako malo da spojimo i umetnosti i zabavu. E sad, Milane, moram da te pitam, ti držiš u rukama neki instrument, u pitanju afrički instrument, ja prvi put, evo, moram da priznam, vidim. Je li tako sansula? Da. Šta je to? Ajde nam malo. Kako si svira uopšte? To je sansula. Sada ću vam demonstrirati. Ajde, izvoli. Thank you.
Kako si naučio to da sviraš? Pa to sam prvi put video. Tražio sam, pošto pre ovog slikanja sam hteo da se bavim pirografijom. Dobro. To inače gori se drvetom, mislim, užarenom žicom se gori po drvetu i ukucao sam to na YouTube i naišao na neku muziku i nisam znao koji je to instrument i onda sam tako našao. Baš zanimljivo, da. Neverovatan je zvuk. Da, retko ko je, ali tako i uopšte zna, evo ja sam prvi put čula i videla, ali dopada mi se kako sve zvuči. Da, baš je magično. I to, videla sam da pomeraš, i je li tako, to je u stvari ta tehnika da bi se, da bi se bolje čulo da, sve. Da, taj vah efekat. Da. Jeste to, da, odlično. Eto, hvala vam puno, Sofija Milena, što ste bili gosti Art magazina. Još jednom podsjećamo gledaoce do 26. oktobra da pogledaju slikom uz lice izložbu, da vide kako vi lepo slikate i zadovoljstvo mi što ste bili večera sa nama. Hvala. U ovom slučaju da ne stignu na izložbu, mogu da pogledaju na Facebook stranici Mixavele Art ili čak na ulici, pošto mi često slikamo i napolje, onda nam se pridruži deca, da. Pa odlično. Pošto u stvari to i jeste cilj, da prikažemo naše radove, da u stvari inspirišemo druge kao što i drugi inspirišu nas. Upravo tako. Hvala vam još jednom. Hvala i vam. Hvala i vam. Dragi gledalci, to bi bilo sve za večeras. Hvala vam što ste bili uz Art magazin, a mi se vidimo već sledeće subote u isto vreme. Laku noć i prijatno.